bila je teška utakmica, ekipa Koluvare zna da igra futsal, vidi ste i sami, ne treba im dozvoliti ni minimalne šanse, iskoristili su sve svoje, imali su na kraju i da smanje, međutim moji igrači su odgovorili i dobili smo veoma važnu utakmicu. Sa 14 boda idemo u Novi Sad, ali sa tri povređena igrača. To nije dobro, povredio se Pečić na treningu prošlom, sad se povredio Miloš Trivković, on je danas rovit igrao, morao je da igra, nije bilo igrača koga da ga zameni, sad je Krstić povređen. Nije dobra situacija što se tiče narednih utakmica, sa doktorom sam razgovarao, očekujem da u sredu sigurno odmaraju i protiv Limana u Kupu ovde u 19 sati, a u utakmicu u subotu ili nedelju vidjet ćemo kad igramo, gledat ćemo da ih osposobimo i da budu spremni za tu utakmicu. To je naša isto vrlo važna utakmica, ako ne izgubimo u Novom Sadu, sigurno je na vidiku opstanka. Hvala lepo i sve čestitke. Hvala i vama. Thank you.